Da. To je dan kad skontaš da su prijatelji najpotrebniji. I da svaki korak bez njih i nije korak. I da si najboko žuti. Jer u dvorištu imaš ublate neđelja. 20 metara vržnjati graboni. Alo, Milane, gdje si Milane? Bi mogu danas doći, znaš. Imam nešto jako važno, jako važno da ti pokažem, da vidiš nešto, da. Možeš, odlično, ajde, ćao. Možda je uzao kameru? Možda je nutel. Još bolje. Možda je... snimamo danas. Samo je gledaj. Mašo. Jadan onaj koji bude ovo cijepo. Tu si. Šta ti je? Šta si izbjesno? Milane. Našao mi se. Koji ti džavu pomoći? Sjedi. Hoćeš šakicu, vidi kakva je, žuta, žuje. Ajde. Šta je bilo, nismo se ništa stigli spričati onda. Šta ti reći? Dođi da vidiš. Dođi da vidiš. Što si izbjesnio, znamo, bolje. Daj nas dobijem, ajde, mogu im patikama na kapelje. Evo je piškurce mali, zato. Piškurce. Da. Pišnjim, ja jednom. Šta snimao? Ja. Što snimamo, što si smijulje? Piškurce. A ja dolazim kod tebe, tako ću me morke podaviti, ne možemo snimati ništa. Šta snimamo? Gdje snimamo? Pa nema mi scenarija, kako ću pričat? Šta imaš za reći? Šta imam za reći? Dobri Milane. 20 metara vržnjati grabovni. Tu imam za reći. Pa dobro, vidim ja to. Jedan onaj koji bude ovo cijepo. Nego... šta... Jel snimamo kako cijepamo drva? Cijepamo drva. Mislim... Misliš... Mi cijepamo drva. Dobro. Ne vuku smo ovaj put. Ali zato, sa Jovendan. Ma da dođeš... 3-4 minuta ćete ovo... 3 klipa snimamo za Jovendan! Dobro, hajde. Hajde. Šta će džaga za cijepanje? Za ukrasa. Za ukrasa? Mhm. Mi je boli, ti si došao iz Njemačke meni ovo. Malen. Ovako ga udariš tu, razumiješ? Ajde, nemoj te pričat, to nisam ja nikad cijepo drva, desi se našto. Ma nije tako da čekam, ne, ej! Udari sebe po glasu, osikrom, biš brad! Ajde vidim. Eto. Čekaj, ovo je samo zagrijavanje, nisi dobro našto jedan, stani. Eto, ajde. Nisi dobro našto, stani. Ajde. Milane, sunce ti ubilo sakata, kako zaglavi sikir? 20 metara grabo, čvrste, šta je bez? Jebem ti sun... Jebem ti sun, kako...
En. Vuc, kas mene navuka danas, vuc. Ja, ti kulja. Ti sum. Drž se, Kiro. Što, da ne, da me ne, zovem. Aj, pređavam, sa što tako se cijel. Ajde vidim, ajde vidim, ajde. Dajte usikri dok nismo izginu danas od dvojica. Udala jedna. Nije te udarila da tu... Nije udarila. Šta sam poginio danas? Da me lupila u glavu. Znaš mi kako si je. Znaš mi. Ti me dolaziš i dalje zemlja. Jesmo ih iscijepali. E, baš jesmo. Čeće, ovako nikad nećemo završiti. Idemo, završit ćemo. Završit ćemo sve. Sam već došao, idem. Sam već došao. Idem! Čekaj! Nemoj prdit, konje je jedan, mala je prostorija, podavit ćemo se. Šta, kad bi ova tvoja rakija otvorila? A čudi, tvore jedan. Ima cola pročepla. Juli, kad ti se hoćeš manjem, hoćeš manjem. A ti ga namještaš pol sata, bolje da se mu gusu namjestio. U gusu? Jebem te garava, ko u gusu? Ma koga ti garava, dođi vamo da ti ovo... Dobre, čekaj, stane! Stane, dođi! Ajoj! Rajko! A što je? Opet sam prdao. A jebem te garava! Danas vam pokazujemo kako da snimite dobar klip kada nemamo ni stativ ni nikoga da nam snima. Kad ti zaboravio moj mu jedan, jebem ti zakon. Šta si izbjestila, snima dole! Pa Morka je tu, bolje šta? Sada na neko vidio cijepu. Čekaj, snimam kako cijepam drugo. Sad će jebati ovaj Morka uzemo. Evo me cola srednje! To! Aj, vode! Soka! Vatra, ste, kiša i vjetar! Nemoj prdit konje, jedan... Stav ti jedno, aj pa no. Evo ćemo, možemo znači...